Kako si, Mićo? Mića mora malo da nas sve. Ja sam dobro. Ili Parića, ajde pitajte. Evo, pitala sam Miću. Evo, ja sam dobro. Evo, ja sam dobro. Hvala na pitanje, Viki. Sada, ja sam. Jako sam dobro. Evo, ako sada, dame i gospodo, ovako ćemo malo da... Ovako ćemo. Polako. Pitaj mu sa kojom farbom farbala jaja. Ne, nemojte. Pusti to. Polako. Kada će se posle pet farba karmino? Da li je metalik ili... Šta je bilo? Ajde. Tu priču možete negdje nekom drugom. Dobro, ajde. Tačka, amin. Sanja, pitanje za tebe, Sanja. Anđela, ono se siđa rješka. Irma, kako ti se... Pitanje za Sanju. Marite se, Irme. Tišina, Irma, molim. Nemoj da opričiš te teze. Irma. Radom, jedan čime se bavite. Mogu da vjerujem, ja sam samo poređenje dal. A to što vi okrećete zato što vam ne odgovara ono što ja kažem, to je neka druga stvar. Ja sam jasna u svemu što kažem. To tako. Pa sluša, čekam, završi ko ti tako požali mi. Tišina. Kusi kurac, Filipe. Uf, jeboti, pos mater. E, ovako. Sad ti ljut na mene, ja trmiš što nisam uradila. Ima, pa daj, zaveži usta. Hvala, Miksi. Reci, Miksi, kao lutka. E, ovako, pitanje za tebe. Da detaljno opišeš karakterne osobine Dejana Dragovića, sve njegove po tebi manipulacije koje on ovdje radi, i šta bi ti bilo draže da ti Dejan bude brat ili da ti Danila bude sestra? Danila da mi bude sestra, ne? Šta bi ti draže bilo? Draže bi mi bilo da mi Dejan bude brat. Ja to govorim od početka. Ja izuzetno volim... Obrazloži jedno i drugo. Hoću. Ovako, prvo ću reći moj lični doživljaj njega, a onda ću reći onako kao, mislim, kao neki strani posmatrač te manipulacije i to. Ja obožavam proračunate ljude. Obožavam Dejanovu organizaciju. Protiv mog protivnika pitanja. Slušaj, obožavam proračunatelj. Da, neće, ništa, neće. Da. Mesore, molim te, Mesore. Molim te, Mesore, ljubite. Molim, ajde, ajde. Volim kada je neko proračunat, kad ne govori u svakom trenutku ono što misli, nego koristi situaciju najbolje u svoju korist. Što je Dejan radio u početku, ono njegove emotivne lomove, kada nije bio sabran, neću računati. Računat ću samo taj početak kad si bio normalan i sad kad si opet normalan. Po mom mišljenju si normalan, neki možda misle si lud, ali ja ne mislim. Kada znaš šta će da kaže, kako će da se ponaša, kada će od sebe da napravi žrtvu, kada će od sebe da napravi pobednika, kada će možda da spusti glavu i da prećuti, ako mu se ne čuti, onda da iskoristi sljedeću situaciju, da iz vedra neba ospe paljbu po toj nekoj osobi. Volim to što tačno svakoj osobi može da kaže i dobro i loše, što može da nabroji najbolje vrline od neke osobe kada mu to situacija dozvoljava i kada smatra da to treba da uradi. Isto tako volim kada ga neko uvredi što skoči i tog nekog onako polije vrelom vodom, da to nekom više ne padne na pamet da ustane i da mu se suprotstavi. Što gazi do kraja, što je kao pit bull kad krene da ujede, ne pušta dok ti ne otkine meso i ne pusti krv, ja to volim. Šta malo nekog da očepiš ili do kraja pa ga zgaziš kao bubaš babu ili ne započinješ. Tako je da osjeti bol i patnju. Ili nikako. Što mi se kod Dejana sviđa? Sviđa mi se njegova odanost i lojalnost što sam videla dok je bio u odnosu sa Dalilom. To neko poverenje koje je imao u nju. Što je negirao sve te navode koje je imao. Po meni je to njegova vrlina, a ne mana kako su neki doživljavali, zato što je imao poverenje u svog partnera. I to znači da je automatski bio i siguran u sebe. Sad što se desilo, to što se desilo je neka druga situacija. Sviđa mi se sada kako se ophodi prema Aleks, jer po meni je Aleks jedna malo teža osoba koja traži problem iz čista mira. Ali to nije ništa loše, Aleks, za tebe. On opet ima strpljenja nekako da istrpi sve to. To sam se uverila onda kada je bila žurka u pušioni, kad su bili, nisam ni slušala pažljivo šta su pričali, ali vidim da je stalno potencirala da dođe do neke svađa, on je vrlo lagano spuštao loptu. Nije, Sanja, ne znaš, on je prvi mene tada isprovocirao, ali ne... Nije bitno. Dobro, nije bitno. Što gleda za... Pa ne, nego vi generalno svi komentarišete da sam ja ta koja potencira svađe, da sam ja ta koja je teška, da sam ja taj, pa nije baš tako. Ne, nego smatram da nisi navigla da budeš
u normalnom jedno odnosu. 10 dana sa njim, ovako 24 sata, pa da vidite koliko je on lak, a koliko sam ja teška. Izvini, teška sam ja, ali teži on od mene 10 puta da vam kažem to. E, tako. Ja da, ja jesam, ja ne kažem. Nisam cvećka, umem da budem naporna, ali u našem odnosu, verujte mi, da, nisam ja ta koja je teža, nego je on teži. Tako, Aleks. Pa jesi, jesi. Crna, zemna, ali ja ga volim, mislim, kakav god je. Sviđa mi se njegova smirenost tokom govora. Svašta mi se sviđa kod Dejana, ima i stvari koje mi se ne sviđaju. Da budem prost, da bi se izjavala da... Pa ne bih. Ne bih. Ne bih, okej. Okay. Ne. Pa ne doživljavam ga na taj da, način, ne gledam ga tako. Kao. A šta će se... Zašto ne bi uzela Dalinu za sestru i šta se kod Dalinu ne sviđa? Pa Mićo, postavljaš mi jedno pitanje, nećemo sada deliti. To je jedno pitanje. Pa ja sam već od početka sam rekla da meni Dalila ne odgovara kao osoba, prvenstveno. Šta? Rekla sam od početka da mi Dalila ne odgovara kao osoba, ulazila sam u brojne sukobe sa njom, sa sestrom ne bih ulazila u sukobe. Možda bih nekad rekla svoje mišljenje, ali ne bih tako srčano reagovala i ne bih se tako upuštala u to da koristim svaki trenutak da je uvredim, razumeš? I da tražim samo neku grešku da napravi da mogu da prokomentarišem. U poslednje vreme to ne radim jer nekako mi je malo, mogu reći, žao i... Sviđaju mi se poneke njene tako šale doskočice što ima, ali ništa specijalno. Ja imam sestru svoju, znam kakva sestra treba da mi bude, imam i brata i voljela bih da bude kao Dejan. Možda i jeste. Stani, ti bježiš, znači, ti odlično pišeš za Dejan, kažem, kakva ne želiš da budeš, znači, upravo kažeš razlog zbog čega, šta je to što ti ne želiš? To je pojenta, to što ti ne celo pitaš. Ko ti od toga bježiš? Zbog čega? Neću da ti odgovaram na dva pitanja, na jedno sam ne, dala dva, konkretan jedno, odgovor. Jedno je pitanje, da li bi volio da ti bude... Pitao si me za Dejana, sad si prešao na Dalinu. Ne, ja si fino rekao, da li bi želio da ti bude Dejan brat ili Dejan sestra da... i obreš to. I ti za Dejana kaže sve top, za nju nisam istekao ono što treba da kaže. Pa zato što po meni ona ima neku seljačku politiku kojom se vodi u životu. Kaže sve, kažeš fino sve. To što misliš, vrati, zato da ih pitao i te pitao bez veze jebove. Stalno potencira nešto ja i ja, mislim da nema pokriće za to svoje isticanje. Kaže šta se to rođeno? Itd. Mislim, sve što sam već iznala, Miću, sto puta. Pitao sam te zato što sam vidio očitu naklonost i simpatiju prema Dejanu i očito ne naklonost i... Pa ali ste njih provodio više vremena i mogu da vidim sve njegove vrline i mane. To, to pitanje ima dvije težine da kažeš sobi. I da dobili onda bi imao taj tvoj odgovor suštinu sad nema, zato što sam jedan tren bran, i to pozitivno. Vodi mi se tom nekom seljačkom politikom koja meni ne odgovara, ne bih žao da mi je takva sestra. Ono što misliš onome kome ne misliš dobro i loše, to što ne igra, ne misliš dobro. Dobro kažeš ko što hoće. Ja sam mogu tebe da gleda, ja sam mogu tebe da postoji jako pitanje. O njoj sve ne. Postoji namjer za njega i za nju da bude i dobro i loš, da bude sad ti neka ovdje crna vrana. A ti sve kao što je dobro, sve za Dejana... Ne, postavio si mi, nabraj mi sve vrline i mane Dejana Dragojevića i koga bi radije izabrala za ne, brata ili... Koga bi radije izabrala za brata, ja sestru i vrline i mane isto tako i za Dalilu. Sa lud je Bogu. Pa kao onda sve pitanje, znači šta? Pa okej, okay, za Dalilu rekla sam, sem tih njenih ponekad simpatičnih doskočica, nemam šta drugo lepo da kažem u odnosu. Šta znači seljačka politika? Pa da mi se vodi seljačkom politikom. Ja seljačka politika kad ukradeš Maji Marinković dva para štikli i privesak za bubicu i nosiš privesak to kao da je tvoje? Privesak za bubicu sam našta na politiku. Jel to seljačka politika? A dva para štikli nisam ukradila. Dva para štikli si uzela djevojci. Pa idi slobodno pogledaj koje. Nema šta da idem. Uzela si od nje bez štikle i crno-bijele, daješ ih Mimas da nosi, ne znam ko je još kako nosio. Kako lažeš? Da. Marijana! Marijanine crno-bele štikle si ti bolest. A bež? A bež štikle su moje koje nosim od septembra. Da. Evo, ovo je seljačka politika, kad ne zna šta kaže, onda izmisli da sam ukrala Maji Marinković štikle, a zapravo štikle od Marijane. Te crno-bela, bež koje nosim od septembra, moje, možda sam ih imala i na ulasku. Ja ovo drugo ne znam. Jedna mačka fali na jedni štikli. I privezak. Glupo, privezak sam nešto uradio, nisam uzela. Razvoj seljačke politike štikle. Evo, sad ne, razvoj seljačke politike su ove manipulativne radnje, što je žena spremna da izmisli sve i svašta. A tako priča, brate, nemoj da mi pakuješ jebota. Ali to nije ništa što tebi već sam
rekla. Ustaneš i ja te navedem da ispričaš istinu, a ne da mi pakuješ tu. Manite me se pričati. Upravo se pitao to. Pričajte ono što mislite. Ja upravo pitao da kažeš ono što ja znaš. Nema potrebe za pakovanje nikakvim. Da je tebi nekom žao. Evo ja ti sad dajem za pravo da me ne žališ jer sam ti rekla da si ukrala nešto. Ti kažeš da nisi. Evo sad ispričaš onako kako misliš. Pa da ja bih zamolila i Maju da se oglasi i da to demantujem. Okej, a sad... Ja ništa novo nisam rekla. Rekla isto seljačka politika. Ne, ne, rekla je manipulativno. Ima ona još toga da kažem. No. A onda neka priča. Pa da, da si veš manipulator, da je vrlo pokvarena osoba. A tako da mi se priča, ne sviđa nijedno njeno djelo. To je sve ono što sam govorila od samog početka i od samog starta. Da mi u nekim trenucima vrlo žao, da mislim da ovdje glumi da je samouverena, da je zapravo vrlo krhka osoba i da je vrlo iskompleksirana, da nema ni malo samopouzdanja što prikriva ovakvim stavovima i što prikriva napadima na druge, tako da bi zaštitila sebe i da niko ne bi mogao da istakne njene negativne strane. Mislim, ne znam, da ima neko lično nezadovoljstvo i frustracije od samog početka, kada je ovdje devojke prozivala za oblačenje, za ovo, za ono, a njoj jednostavno njen fizički izgled to nije dozvoljavao jer je imala 100 kilograma, pa sada kada je smršala vidimo nisam da je zapravo njena 100. Potencijalna želja bila da se ona oblači kao mišto, naravno sada to i primjenjuje, oblači se tako. Prozivala je devojke za mnoge stvari. To sad navodim zašto mislim da nema samopouzdanja. Djevojko, da ti kažem, pošto se vraćaš opet na početak realitija. Ja navodim da li je neko moralan. Ja sam svoje kilograme dobila jer sam išla na van tjelesnu oplodnju. Da ti kažem, ja sam prije toga i tekako ovako isto izgledala, bez da sam imala bilo kakvu promjenu. Viša kilograma sam dobila kad sam primala hormone koje sam primala. Tako da prestanite da se bavite i ti i još pojedini debili mojom debljinom i time kako sam ja smršala i kako sam ja sad postala, ne znam šta, ja sam i prije ovakva bila. Ista. I sa još manje kilograma. Imala sam 60, sad imam 65. Znači imam još viška 5 kilograma. Super. Tako da bavite se nekim drugim stvarima, nemoj to meni. Pa ja pričam viša o oblačenjima. Kilograma, ovo ono, oblači se drugačije, ja sam se uvijek oblačila. Nisi, ovdje su me zvali penzionerka u početku. Da, zvali me penzionerka, jeste, da, sigurno su me zvali penzionerka. Ne zbog mog oblačenja, nego zbog mog ponašanja. Ne sviđa mi se što je predstavljala sebe u jednom svetlu, pokazala se u nekom sasvim drugom svetlu. U kojem, na primjer? Pa ja sam se zaljubila u pogrešnog čovjeka, u najvećeg debila ovog svijeta, jel to? Jel to moja greška? Propagirala si normalno ponašanje, ne izlaženje, ovdje vidimo da sam alkoholična na svakoj žurci. Tri godine nisam pila alkohol. Pa dobro, zato si sad nadoknadila što neko ne popije za 30 godina. Sad mi je Ramazana, neću ga piti ni posle Ramazana, dalje? Pa za Ramazan za početak izbaci pogane misli i pogane reče na alkohol. Nema potrebe da izbacujem jer sam na ovom mjestu. Da mogu to da izbacim, vjerovatno bih postila, dalje? I odgovaram Mići. Ma marš. Kažem, propagirala je to, onda je načinila javnu prevaru, kasnije se valjala i ljubila starom Simov tamo po garderoberu. Onda malo se druži sa Anom pa spletkari, malo sa ovom pa spletkari. Kaže, niko ne ceni njeno prijateljstvo, ona prvo ne ceni Irmino. Irma koliko se zalagala za nju, ova je doživljavala kao budalu. Stalno gledala da je ponizi, ni malo nije uvažavala njene reči, ni to što se ova trudila da je brani. I svađala se sa svima, možda smo mi o Irmi istekli tako neko pogrešno mišljenje na osnovu Dalilinog ophođenja prema Irmi i na osnovu toga što Dalila stalno isticala da je predstavi kao neku tešku budaletinu koja govori ovaj niz neistina. Ja mislim da Irma zapravo bila u pravu za većinu stvari. Onda vidjeli smo koliko ona kao drži do toga da je časna i poštena što samo u početku i pre Filipa da njega izuzmem, da ne bude da imam neke simpatije prema njemu i neku ljubomoru i kada je bio tu Pele, mislim da ona je napravila tu situaciju da Pele bude diskvalifikovan. Čuli smo da je ideja morao da se meša između njenog i Peletovog odnosa i u spoljnom svetu, zato što se ona plašila šta Pele ima da iznese o njoj. Kada mi je Pele prvo večer rekao tu kako je bio s njom i opisao mi neku situaciju da je potegnuo neko vatreno oružje, nije bitno šta, ja sam mislila da priča laži zato što sam pratila Dalilu i Dejana na YouTube-u, imala sam zaista neko lepo mišljenje. I ovo izmišljaš, a ti znaš da ćeš biti tužena za ono što si pričala, toga si svjesna, zato pokušavaš meni sve vrijeme da se uvlačiš. I ovo sad izmišljaš i za ovo ćeš biti tužena. A kada se ja tebi to uvlačim? I da, zaboravila sam da najavim tužbe za sve novine koje su iznosile laži o meni. Vrlo dobro, sad se obraćam svim redakcijama, znači kogod je pisao laži o meni bez da imate dokaze za to. Ništa izvori, ništa ona vaša stranja kojima se bavite. Ja bih sad da, evo i ovo je njena seljačka politika da hoće da me utiša time što će ustati i krenuti neku svoju priču. Ma nema tebe što da utišava. Ma tuži ti cico koga hoćeš.
onda ćemo tužiti i Kaleta. Tuži onda slobodno. Onda ćemo tužiti i znaš koga još izbijenim. Pa tuži koga god hoćeš. Tužit ćemo sve te ljude. Pa tuži koga god hoćeš. A u koga hoćeš. Gledaš tamo, izvini, ja sam gledam svoju lepotu. Lepotu. Imaš urokljive oči, tako da ne želim da gledam u njih. I na osnovu onih svih priča koje ulaze u ovu kuću, plašim se uopšte da ti pogledam da mi se nešto ne dogodi. Povući ću se iz tvoje ljepote. Ja sam, mislim, Mićo, tokom 8 nominacija sve najgore rekla o njoj što si imala da kažem. 9 sam je poštedela jer je plakala tu, a onda je kao parena skočila kad su se završile nominacije, kao sad ćete vi da vidite. Znači, to je samo glumila da mi ne bismo komentarisali. Niko od 2.40 nije naseo na to, sve mene budala jer sam slaba na ženske suze. Razumeš? I onda sam se tu sažalila i rasplakala sam se, a to je bilo iskreno. Nakon te njene reakcije, posle 2 sata kad su se završile nominacije, ja sam videla da sam se grdno zajebala, što nisam opet oplela po njoj. Sada, ovo svi napade zbog neki dan kod na radiju, šta je bilo, zato sam ja debil. Pa zato... nema veze, ja se očinim poljubac u životu da nisam tema, imala, ja to čekam da se ponovi ovdje. Nije cura ništa loše rekla za tebe. I tvoj odnos i sve. Šta je rekla loše cura za tebe? Šta se ti miješaš u moje rasprave? Ti si meni rekla najveće, debila sam se zaljubila. Meni na radiju, ja ti nisam došla ništa da kažem. Lajo, meni, ne zanimaš me više. Ne bavi alo, se ovako, mojim raspravama. Konobarice ne ulazi, iz ne ulazi Oklahoma, u moje iz rasprave. Restorana Tiffany, što ujutro radiš u Tiffany, u navečer na štajgi, jebute rangeri poput John Travolta, cipelice za $20, jahačice glavića iz malenog gradića. Ajmo dole i mani se. Mene to debili, ovo ono, napada preko mene, tog se mani. Klošar, da te ja ne bi vratio jutarnju smjenu Tiffany Kajgana, ovo ono. Čim ti govoriš o nekim ljudima vezanog iz njenog života, ti ih znaš kako ih znaš. To ti je seljačka politika. Čim kažeš da si bila 5 godina u sretnom braku, samo s jednim ujim. Pa imaš ekipu s kojima prijatiš, koji su bivši robijaši. Ne, ne, onima što si meni prijatelja, da će me silovat, jebat i ne znam ti ja šta tuč. E tako. A da ti nešto kažem, ti si dobila 2 tužbe. Ti si tako dobila u ovoj kući 2 tužbe. Od koga? Pa od polako. Pa saznaćeš. Polako, saznaćeš. A još nešto da ti kažem. Kad se pominje i Pele, kad se pominjem ja. Po ulasku u ovu kuću, jedna jedina informacija koju sam dobio od tebi, ti si mogla vidjeti prošle godine da sam klošar debili seljačina. Ja stojim da sam to troje. Znaš šta sam ja čuo od tebi? Kad sam ulazio u ovu kuću, u studiju, u grupi u kojoj sam bio. Ovako, kad se pričalo, neko je rekao, ej, već je frka u Bijeloj kući, Stefan, Dalila i oni nešto nije tio nekom dati ruku, već je frka po ulasku u zadrugu se desila s Dalilom. Čovjek je rekao, Dalila Dragojević je neko ko je ordinirao sa jednom osobom iz ove kuće i s još jednom koja je bila isto nekada u ovoj kući. Pa je onda završila u realitiju tako da bi tu osobu raskrinkala, da bi tu osobu raskrinkala i tako započela svoju reality karijeru. I na kraju je došla ovdje da meni lažima, obmanama, boleštima ispire mozak. Nabi šešir, probaj glumit Anđelu Đuričić, koju ne možeš, nabi šešir, jahačice glavića iz malenog šupak gradića i sjedneš lepo na garnituru. To prozivanje mene debila, nje zbog mene, koja ništa nije loše rekla. Šta si? Šta ste, samo ti laso fali, sve u tim čizmama. Laso, laki luk, iz šepka da baciš laso na mene, da me uloviš, da te jebem, ali nema više jebanja. Sandija koji je voljan za $20 na Ponija i na Grand Canyon iz Oklahoma da jašete do Grand Canyona. Razumiješ? Šta tebi fali? Ništa, meni fali. Što si bio s djevojkom koju si pratio na TV-u? Pratio sam tvoj lik i djelo na TV-u. Pa hvalio si se to da si sa svojom djevojkom pratio. Kada, kome sam se hvalio, može li neko reći? Meni si lično rekao da si pratio sa svojom djevojkom. Jaj. Ja, ispunio si sebi želju, bio si sa svojim idolom. Pa teško je ne znat za Dalilu Dragović koju su šamarali po realitiju, koja je napadala žene za trudnoće, za ne znam ti ja šta, koja je spominjala očeve momcima pokojne i tako dalje. E, teško je, ne znat, ženu koja je ušla u reality radi Macije Diskrecije da bi ju raskrinkala. Stvarno je teško, ne znam. Brini se o tetovažama bivših momaka, o ostavljanju djece i ostalim pričama. Lijepo je zaigrala. Evo, šešir ide na večernji posao na štajgu. Stvarno, ako ovom mongoloidu, ja vam kažem, nisam debil, samo seljačina i kreten. Ja sam najbolesniji tip.
koji je gledao sve što je gledao i koji, dobro si rekao, Đedoviću, možda si inteligentan, ali si glup ko kurac, to si mi dobro rekao. Jel gledat sve i da ti pere mozak ovakvo... E, kad smo već kod pranja, danas su ti oprane dvoje bokserice koje su ti ponovo bile umazane u onim svim crvima dole. Toliko moje da znaš, bokserice tako su bile. Tako je, tvoje bokserice. Eto seljačke politike. Evo seljačke, di su moje bokserice? MC Alex, da li si oprala njegove di bokserice? Di se nalaze moje zbog bokserice? Zbog čega si ih oprala, MC? Jesi ih možda ti uzela i baca? A di su bile na podu? Pa znači ona je Lexi govorila da im vidi za prsu kod Mikija da napravi njima problem u vezi kolesa kod Mikija. Možda ti koja mi vršnjaš po garderoberu ubacuješ i izbacuješ stvari. Možda ću opet naći u tvojim vrećama svoje košulje i svoje stvari. Pa malo, malo nešto na polici. Tvoje naranđaste bokserice. Pa vam polici. Smradu su ti bile danas na podu sa sve zajedno Calvin Klein bijelim boksericama na podu. Smradu. Jesam ja ušao ko se Pričamo o prljavštini. Pa da te podsjetim šta je prava. A kakva si ti dama kad si bila s ovako prljavim momkom? Kojeg nazivaš debilom, seljačinom, prljavim, manjkavim, ovakvim onakvim. Kako si mu pušila kurac svaku noć i lizala jaja? A to nisam, to nisam. Nisi? To nisam. To si želio, ali to nisam. Dobro. To nisam. Dobro. Ti znaš da si to želio, ali to nisi. Nisi. Jel nisi? Nisi. Jel nisi? Nisi. Evo, dragi gledalci, možete da vidite razno razne prizore. Pa to si rekao za još jednu djevojku ovdje, pa nije. Pa ćete znat koliko ova osoba laže. Evo, gledam te u oči. To si rekao za još jednu, evo ja tebe gledam, pa nije. Evo, okej. Evo, nisam. Za tebe je istina. Nisam to radila, nisam. To si pričao na početku realitije. Aj zakuni se u osobu. Marš, govno, ja u svog oca tebi da se kunem za te stvari. Evo, ja se kunem u svoju majku da si mi pušila kurac preko 50 puta. Ja nemam problem sa seljankama, seljačku demagogu. Evo, ja ne vidio svoju najsvetiju sestru i majku ako mi preko 30 puta ili 50 nije popušila kurac. Pričamo o čovjeku koji se kune u svoju rođenu majku da mu je neko vršio oralno zadovoljavanje. Evo, da, pričamo o takvom čovjeku. Fuj, odron. Slobodna si. Fuj, odron. Ajde. Zasedlaj, ajmo, ajmo do Gran Kanjona. Pa ti pričaš o mojim gaćama koje šatro ti negdje nalaziš. Možete reći za mene, baca stvari, ovo ono, živite se 18 mjeseci sa mnom. Znate moju ličnu higijenu, svi koji živite sa mnom. Jako dobro. To da li ću ja bacit, trenerku, uvijek imam neku kuravu da skuplja za mnom. Nađem. Gaće neko... su ti bile u crvima na podu. A kako je moguće to? Vrlo dobro, jedino znaš, ako si ti uzela, smradu, bacila pa digla, smradu, kako sam ja mogu bacit? Su bile tu i vidjele su a ja sam uzeo gaće pa ih bacio. Tamo ja ih neko možda s radijatora uzeo pa bacio. Smradu, možda ih je neko uzeo s radijatora. Zašto se baviš mojim stvarima? Ja da se bavim tvojim stvarima. A zašto se baviš mojim stvarima? Mrštamo, a zašto se baviš mojim stvarima? Ja da bacam tvoje ajmo, stvari. Ko? Ajmo. Nećete za nećete udariti vratima, to bi volela. Ajmo. Završena ovo priča. Ovo kući svojoj pa zatvaraj tako. Ej, kući kad dođeš pa udari, vidi, ako imaš vrat, gledaj, ne pitaj. Ne možeš, nemaš više priliku s nikim. Sad još ti kažem koga god tako kroz mene ja debil ovo ono. Drm, drm, rendaljka i gas. Nemaš fasadu, vjerovatno nemaš ni vrata. Završio sam. Ne, ti ih imaš u šepaku. Ti ih imaš u šepaku, napravila ih preko svoje pičke. Imam. Alo, Ravaku u šeširu ima pitanje, cura, za tebe. Žena, uzme s radijatora.